Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić predsjedavao je sjednicom Saveta za nacionalnu bezbednost, sazvano je povodom odluke Prištine da zatraži članstvo u Savetu Evrope. Predsjednik je naglasio da je na Srbiji da pruži snažan odgovor, mirno i diplomatski, ali da povlačenja i predaje pred ucenama i ultimatumima neće biti. Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli. Gledate Fokus. Vaši i moji današnji gosti, Zoran Milosavljević sa Instituta za političke studije i urednik političke rubrike o listu Politika, Bojan Bilbija. Gospodo, dobar dan i vama i dobrodošli. Dobar dan. Gospodine Milosavljeviću, evo da krenemo od vas. Ministar spoljnih poslova Nikola Selaković predao je, kako je rekao predsjedniku Vučiću, diplomatske note 4 države koje su povukle priznanja takozvanog Kosova, a Savet za nacionalnu bezbednost ovlastio je predsjednika Vučića da u vremenu kada on bude smatrao za shodno obavesti javnost o kojim državama je reč. Dakle, kako gledate, evo, za početak na ovaj sled događaja, odnosno zaključak Saveta za nacionalnu bezbednost? Vidite, ovo je samo jedan nastavak ponašanja Prištine, to jest njihovih mentora. Dakle, ne bi oni na ovaj način reagovali da im u ovom trenutku određene države kojim inače od samog početka daju podršku i dalje ih bodre i dalje rade sa njima. Ministar Selaković je rekao zvanično da su naše službe bezbednosti na taj način, ajde kažemo, obavestile predsjednika da najmanje 2 zemlje, i to jake zemlje Evropske unije, su svo vreme, a pogotovo sada, radile na davanju podrške kako da Kosovo se ovako ponaša i u ovom trenutku ovako postupi, tako i da pripreme tu neku podršku, odnosno, kažemo, tajnom politikom, da ne dođe do od priznavanja, kao što je monitorijum i jednostavno koji je istakao, znači godinu dana od potpisivanja Vašingtonskog sporazuma, onaj dogovor koji je bio, a izneto je kako i u Evropskoj uniji, tako i u Vašingtonu, da se obe strane, a ja opet kažem, ne volim da čujem to obe strane, znači njihova strana je ta koja krši, jednostavno pridržavaju, ajde kažemo, korektnosti. Da na taj način obuhvatim sve ono što je rečeno. Dakle, ovo što smo sada vidjeli je zapravo kršenje svih mogućih međunarodnih normi, sporazuma i postavlja se jedno pitanje, ja sam tu u jednom delu, ajde kažemo, pre jedno, pa boga mi 6 meseci govorio, ne bih volio da vidim da je sve ovo što je potpisano bila samo jedna velika obmana, da ne kažem da ovim ponašanjem je bukvalno stavljeno opelo svim međunarodnim sporazumima, gde jednostavno sile, znači namjerno govorim sada, niti pominjem Ivone Kurti, niti pominjem takozvano Kosovo, već sile koje to ubrzano su radile, a sada im je veoma bitno da se to što pre moguće završi zbog situacije u Ukrajini. Dakle, samo unilateralno, znači jednostavan njihov interes, ne gledajući interes partnerstva. Govorite o priznanju takozvanog. Govorim o priznanju, dakle, znači njima je to veoma bitno da se što pre to odradi kako bi oni jednostavno mogli da, vidite, iznesu svoj zajednički stav da su sve članice Evropske unije protiv pre svega ovoga što se dešava u sukobu u Ukrajini. Dakle, to je ono što je njima veoma bitno. A s druge strane vidimo i tu neku vrstu nekog političkog, diplomatskog balansiranja. Petra Stana je rekao, pa Savet Evrope, Evropska unija nije članica Saveta Evrope. Dakle, sad se ovdje dovodi do pitanja, ljudi, šta vi to radite i na koji način se pokušava spinovanje odgovornosti, a u stvari jedan pravac tih sila i, ajde kažemo, interesnih grupa je jasan. To je njihov. Ali da li je to baš tako, gospodine Bilbija? Pitam vas to zato što, evo, kako kaže ministar Selaković, Srbije je dala šansu državama članicama Saveta Evrope da u junu, dakle, ne pokrenu postupak prijema takozvanog Kosova pre nego što izađe u javnost, dakle, sa imenima država koje su povukle priznanje. S druge strane, evo samo da dodam još jednu stvar. Dakle, spomenuo je Vašingtonski sporazum, gospodin Milosavljević. Vlada Sjedinjenih država jasno je stavila do znanja da Vašingtonski sporazum i dalje smatraju važnim. Pa ako ga smatraju važnim, onda će naterati drugu stranu da ga poštuje. Ja bi se upravo i nadovezao na ovo što je govorio gospodin Milosavljević. To mi jeste suština. Pa oni su jedva godinu i po dana skrpili da poštuje taj sporazum. Pritom, ja mislim, od prvog dana ga nisu poštovali, ali da ga bar formalno ne prekrše, jer aplikacija za Savet Evrope, to je podnošenje zahteva za članstvo, to je direktno kršenje. To je direktno kršenje tog slova sporazuma, kako je tamo to i potpisano. Ja mislim da je ovaj način suprotstavljanja koji smo mi odabrali veoma mudar, iz jednog prostog razloga što smo im dali vreme. Dakle, mogli smo mi odmah da izvučemo ta 4 priznanja, kažemo evo su 4, priča se da ih ima 14. Dakle, svakako da ih ima više. Mogli smo odmah da izvučemo ili 4 ili 10 tih priznanja i da napravimo haos u tim, nazovimo ih, međunarodnim odnosima Prištine, ali i Zapada, da im zadamo takav udar da im ne bi bilo dobro, ali znaju da mi to možemo i zato bi ja bio zabrinut zašto oni uprkos tome što znaju da to može biti i 10, i 14, i 24, i ko zna koliko, zašto i dalje idu tim putem. Dakle, oni traže sukob. To je ono što treba da nas zabrine i zato je naš odgovor mudar da pokažemo... Čiji sukob traže? Sukob sa Srbijom. Govorimo o Prištini. Oni idu u taj sukob, oni srljaju u taj sukob, koji mi naravno ne želimo, ali ćemo braniti svoje interese. Evo, branimo ih na ovaj, po meni, najbolji adekvatan diplomatski način, ali mi želimo pokažemo onim zemljama u Evropi, pre svega onim koji ne priznaju takozvanu nezavisnost Kosova, ali i onima koji priznaju, ali ne glasaju za Kosovo, ima i takvih zemalja, u Evropi i šire, koje ne glasaju, ne podržavaju realno Kosovo, iako su nekada priznali pod određenim pritiscima ili kao deo neke trgovine. Dakle, mi njima šaljemo poruku da mi i dalje, uprkos tome što smo doživjeli takav jedan napad nasrtaj na naše interese, da i dalje ostajemo, eto, bar još jedno vreme privrženi onome što je potpisano iz razloga jer ne želimo da ugrozimo čitav sistem pre svega u Evropi i Saveta Evrope i svega drugog. Od Saveta Evrope sve počinje, onda može da se grana, da se razliva taj problem daleko. I zašto me inspirisao gospodin Milosavljević? Ja mislim lično da, evo danas da potpišemo ili sutra, da potpišemo sa takozvanim Kosovom ugovor o uzajamnom međunarodnom priznanju, kako ono od nas traže da potpišemo. Ja vam garantujem da bi oni i taj ugovor prekršili sutra. Kao u Bosni i Hercegovini sa Dejtonom. Sve su dobili što su tražili. I opet i Dejton im ne valja, i sve ruše. Razumete, iako su dobili državu, dobili su sve, govorimo o Sarajevu. Sve kako su želeli. Republika Srpska se odrekla od trećine svoje teritorije. Predala institucije, vojsku, sve živo su dobili. I dalje im ne valja. I dalje hoće. E to bi isto uradila i Priština. Onog trenutka kada bi neko palo na pamet, ja znam da u ovom trenutku to nikome ne pa na pamet, ali ako bi neko nekada to uradio, oni bi sutradan napravili opet neki 17. mart ili nešto treće. Zato su to jako opasne stvari, jer oni ne poštuju ništa. I za to imaju, kao što je rekao gospodin Milosavljević, veoma jaku podršku moćnih međunarodnih faktora i to je ono što mi treba da imamo u vidu i zato naši potezi moraju da budu veoma, veoma oprezni, ali tvrdi i čvrsti u zaštiti naših interesa. Kad smo kod te podrške, dakle, spekulisalo se da Priština ima podršku, potrebnu podršku, dvotrećinsku većinu, dakle, u Savetu Evrope za prijem u članstvo, ali posljednje informacije, na primjer, govore da možda to baš i nije tako. Posljednje informacije, naime, kažu da je Italija odbila, dakle, Italija koja predsedava trenutno Savetom Evrope, da je odbila da u dnevni red sljedeće nedelje stavi tu tačku, a kako se navodi, zahtev Prištine zbog trenutne situacije u Ukrajini nije baš najbolje prihvaćen ni u Nemačkoj, a posebno u Francuskoj. Dakle, sad, naravno, posebno u zemljama koje još uvijek nisu priznale takozvanu kosovsku nezavisnost. Kako to tumačite? Ja bih pre svega ovoga što ste vi naveli, naveo i još jednu bitnu stavku, a to je, vraćamo se na Vašingtonski sporazum. On je potpisan u Vašingtonu. Šta to znači? Da ovakav entitev, ne znam kako da ga nazovem, takozvano Kosovo, ili ja stvarno ne želim da ga nazovem drugačije, tako je, ne poštuje zemlju u kojoj je potpisan Vašington, Vašingtonski sporazum, to jest SAD. Zamislite vi da takav entitet prkosi prvoj sili sveta i kaže, potpisan je taj Vašingtonski sporazum, ajde malo da analiziramo, što kažemo onako malo i bočno i dubinski, ja tu obično tako volim da radim, da vi bukvalno kažete, pa ja poštujem to što je potpisano 2020. godine. Dakle, oni to ne mogu da urade, a sad to da lepo dešifrujemo, ne mogu da verujem da oni to mogu da urade, da tako nepoštovanje pokažu prema Sjedinjenim državama, a da određeni delovi tih, znači i tu da budemo jasni, politike unutrašnje u Sjedinjenim državama, znači ljudi koji su, govorimo o smeni kada je bio gospodin Trump i sada Biden, dakle, interesne političke persone koje su od 99. godine trasirale i do sada štitile ovakav interes i ovakvu spoljnu politiku. Dakle, nije to samo spoljna politika, ono što želim reći. To je već i unutrašnja politika Sjedinjenih država. I to je ono što je bitno kazati. A mi ćemo vidjeti kako će se voditi unutrašnja politika sada u Sjedinjenim državama, gledajući pre svega situaciju njihovu, znači sada na izborima kad budu bili sljedeći. Vidimo da je i tu jednostavno nema saglasnosti i problema od kako je već i da sada posjetimo gledaoce, znamo šta se desilo za vreme smene, to jest koliko smo čekali dugo na nove izbore, tako i šta se sve desilo u Capitolu. Dakle, to je veoma povezano i veoma je interesantno vidjeti šta će se desiti. Zato je taj vremenski interval sada da se to zbrza, da se brzo to reši, jer unutrašnja politika može u Sjedinjenim državama promijeniti totalno sliku i vratiti se, da se podsjetimo na Vašingtonski sporazum kada je gospodin Grenell, kada je sve dogovoreno, kada su predstavnici posle toga došli ovdje, tako bio DFC ekonomski institucija koja je formirana ovdje, Amerikanac našeg projekta Ivanović je tako nje smenjen, ništa se nije desilo po tom pitanju. Dakle, ovdje koliko vidim i razumem je zapravo veoma bitno taj vremenski interval da oni pokušaju da iznede od nas taj politički potpis, znači da mi jednostavno idemo sami na svoju štetu nacionalnu, što se neće nikada desiti. Jer kako vreme protiče, situacija će biti teža. Ali kako misle to da urade? Evo, sami ste rekli da mi to nikada nećemo raditi. Još uvijek u vazduhu lebdi to pitanje na koji način bilo ko misli bilo koga u Srbiji da natera na bilo koji način, ne znam kakav, da prizna nezavisnost takozvanog Kosova. Da se vratimo na početak našeg razgovora. Gospodin Selaković je to jasno rekao. Zato je ovakav pristup zapravo da mi iznosimo otpriznavanje, na primjer, tih 4 države. Nisu samo to 4 države, ima ih više i sigurno nećemo kazati tačan broj. Biće ih još više, kao što i oni imaju svoje mentore i države koje ih sa svojim obavještajnim službama dovode do ovog nivoa gde jesu. Znači, to moramo kazati. Nema više sad tu ćutanja. Znači, mora da se kaže onako kako jeste. I da na taj način mi opet pokazujemo strpljivost, stabilnost, korektnost, jer ja ne znam da li su oni svesni da ovim ako oni urade, znači, Savet Evrope, koga prima, kakav identitet, kako možete primiti koga, ne razumem. Šta će oni uraditi? Znači, on će bukvalno staviti sebi opelo na sve moguće sporazume koji su bili i buduće ponašanje ostalih država po bilo koje osnovi. Da, postoji ta bojazan da bi bio napravljen opasan presedan. Ne razmišljaju kakve će posljedice biti. Napriče, još veći problem nego što oni uopšte mogu da u ovom trenutku to razumeju, ali ne kažem jer oni to ne razumeju, nego njima je sad u ovom trenutku veoma bitno zbog sukoba u Ukrajini da to iznedre. Jer vidite, ta politika, mora da se razume Zapada, je takva da oni jednostavno sada imaju taj cilj, to se završava, posle toga se cela garnitura menja, svi oni odlaze, ono što je završeno, dolazi sljedeća garnitura, sljedeća... Da, jasno, jasno. I onda idemo dalje. Ali vidjet ćemo šta će se rešavati, dakle, da li će u maju biti pokrenuta ta procedura ili ne. Gospodine Bilbija, moram da vas pitam, dakle, odgovorit ćete, odnosno dodat ćete ovdje što imate, da, ali samo da vam postavim pitanje, dakle, spomenuo je gospodin Milosavljević u jednom trenutku i Petra Stana i njegovu izjavu, dakle, da odnosno zahtev Evropske unije da se Beograd i Priština suzdrže od jednostranih poteza kako ne bi dalje destabilizovali situaciju. Kako vi to vidite? Dakle, kako gledate na to? To su te čuvene izjave da se obe strane uzdrže. Znate, kada Priština nešto prekrši, oni kažu, na našu štetu, naravno, na štetu Srba ili Beograda, oni kažu da se obe strane uzdrže. I to je to. Dakle, mi treba da se, od čega mi se uzdržimo kad ništa nismo uradili. I uvijek je tako. Kada su oni podneli zahtev, a da smo mi slučajno nešto uradili, mada kod nas nema takvih primjera, ali da jesmo, onda bi bili, naravno, najgore osuđeni sa svih strana. Vrlo jasno. Tako da, i onda kaže da se obe strane uzdrže nakon podnošenja aplikacije Prištine kojom se krše sve moguće međunarodno pravo, Vašingtonski sporazum i sve druge obaveze koje imaju. Znači, oni su to prekršili otvoreno i brutalno, ali onda iz Brisela stiže poruka da se obe strane uzdrže sada od reakcija na te stvari. Znate šta ja mislim? Htio sam da se nadovežem i na što je govorio gospodin Milosavljević i vezano za taj sukob. Što oni sada priželjkuju? I potpuno je u pravu kada kaže da oni ubrzavaju to i da žele brzo. Upravo koriste ovu krizu u Ukrajini i to oni i ne kriju, oni to kažu, da oni žele da predstave Srbiju kao neku malu Rusiju i Vučića kao malog Putina, koji je agresor. Tu je suština. Koji vrši agresiju, pritom i formalno po Ujedinjenim nacijama to je teritorija Srbije. Ali hajde da ostavimo privremeno, da to prosto ostavimo po strani. Dakle, da predstave kao agresora, jer sad postoji taj snažan, povećan senzibilitet u čitavoj Evropi. U NATO, kad kažete agresor, oni odmah se hvataju za revolver. I kad kažu da je neko agresor, da se na taj način Srbija stigmatizuje, da se odstrani iz svih tokova, što oni žele, pa vidite, oni žele da mi izađemo iz Saveta Evrope, da sami sebi pucamo i u nogu i u koleno. Zašto bismo mi izašli iz Saveta Evrope gde smo 20 godina i prisutni i veoma aktivni i doprinosimo tamo? A na osnovu čega zaključujete da oni to žele? Pa žele, pa to se pominje kao opcije. Ja sam čuo sa Zapada da je to opcija, da će to biti naša reakcija zapravo. Da to bude naša reakcija, da mi sami izađemo iz Saveta Evrope. I naravno čuli smo i kancelara Šolca koji je rekao da očekuje da Srbija to neće učiniti. Ali to niko nije pominjao. On je prvi to pomenuo. On se nada da Srbija to neće. Ali mi smo čitali i u zapadnoj štampi kao mogućnost i u albanskoj da se pominjala ta mogućnost da ćemo mi sada ishitreno da reagujemo gnevno, ljutito i da ćemo da izađemo tamo gde branimo svoje interese. Pa onda možemo tako svuda da izađemo. Iz Međunarodnog olimpijskog komiteta prestanemo se, bavimo se sportom. Dakle, razumete, nije to put. Oni žele da dođe do incidenata. Vidite, najavljuju hapšenje određenih srpskih lidera tamo. Desetine i desetine lidera srpskog naroda na Kosovo i Metohiji. Oni za sad to ne javljuju, još uvek to ne preduzimaju, ali njihova ideja da bi se to eventualno desilo, da onda bude neka reakcija nervozna, da li je od strane lokalnih Srba ili iz Beograda, i da to bude iskorišćeno kao povod i da mi onda budemo na isti način osuđeni kao Rusija i da oni na taj način završe svoje poslove na jedan perfidan, najpokvareniji način. I oni godinama idu ka tome. A ovo im je sad došlo, sa Ukrajina, pa to im je došlo idealno, kao idealan poklon i otuda celo to ubrzanje, tim pre što oni veruju da sad evo Rusija je suspendovana u Savetu Evrope i još na nekim mestima. Rusija sad ima svoj problem koji rešava, zabavljena je tamo, ne može, kako oni smatraju, ne može ovde da nam pomaže i sada, ajde da... I to vam je kroz istoriju uvek tako bilo. Kad god je Rusija imala neke probleme, uvek su problemi usleđivali i na našoj strani, bez obzira na to koliko što je realno to što oni tvrde da smo mi ovde neka produžena ruka Rusije, njih to ne zanima. Njima smeta Srbija tim nekim regionalnim centrima. Tradicionalno, bar u poslednjih 30 godina, oni konstantno rade protiv Srbije i da to ipak ne mora uvek da bude tako. Primeran je odličan ovo glasanje juče u albanskom parlamentu gde, za razliku od naše braće iz Crne Gore, Albanci su imali dovoljno i tog nekog čojstva i junaštva da kažu ne, to nije istina, nikakav genocid nije Srbija počinila. Govori se o genocidu, navodnom genocidu u Srebrenici. Tako je, koji su svi lokalni parlament, ne zaboravite, i predsjednik Vučić je o tome govorio pre pola godine ili nešto malo više, da pošto nije mogla prođe 2015. godine u Ujedinjenim nacijama ona rezolucija, britanska rezolucija o tome da su Srbi genocidan narod, jer je Vladimir Putin stavio veto preko ambasadora Čurkina, onda je ideja bila da svi lokalni mali ovi parlamenti, da li je u Sarajevu, da li je u Podgorici, da li je u Prištini, da li je svuda oko nas, da oni svi usvoje, da nas stavio taj jedan obruč optužbi, najlažnijih optužbi. To su lažne optužbe, ali da svi to usvoje. Znate, kad 100 puta ponovljena... Sad se opet najavljuje neka rezolucija vezana za zločine nad Albancima na Kosovo i Metohiji. To je na Kosovo i Metohiji, ali hoću samo da dovršimo misl. Dakle, 100 puta ponovljena laž postaje istina. Bez obzira koliko su mali ti koji tu laž ponavljaju, kada se skupe, oni zaista mogu da nanose štetu našim interesima. Ali se tu pokazalo koliko je nama zapravo važan taj Otvoreni Balkan. Koliko mi kroz Otvoreni Balkan stičemo te zaista pouzdane partnere. Jer vidite, kada je bila ono, pre mesec, dva, tri, pre 2 meseca, kada je bio problem sa žitom, sa brašnom, mi smo odmah uputili kamione naše da pomognu Albaniji i građanima Albanije, da slučajno ne suoče sa bilo kakvim nestašicama i ulja i sve što su od nas tražili. To je to. To je ta politika, Otvoreni Balkan. Znači, mi smo pomogli njima, oni sada su znali na najbolji način da nam uzvrate, da ne glasaju lažnu optužbu protiv Srbije samo zato što su svi podlegli tom pritisku. Vidite, oni nisu. I to je vrednost naše nezavisne i suverene spoljne politike. Gospodine Milosavljeviću, evo, govorili smo o tome šta bi moglo da se desi, dakle, ukoliko bi takozvano Kosovo bilo primljeno u Savet Evrope. Svoje mišljenje je rekao gospodin Bilbija. Kako reagovati prema vašem mišljenju ako takozvano Kosovo uđe u ovu međunarodnu instituciju? Da li bi, na primjer, posle vojne trebalo možda proglasiti političku neutralnost, kako predlaže ministar Vulin, na primjer? Dakle, to bi negde značilo odustajanje od puta ka Evropskoj uniji. Kako vi to vidite? Vidite, upravo ovo što se dešava je također veoma osjetljivo i veoma oprezno se mora postupiti u ovom trenutku. Ni po kom načinu mi imamo politiku koja je jasna. Znači, ovakva politika je pokazala rezultate. I takve politike trebamo da se pridržavamo. Dakle, ne trebamo sada da nešto drugo dodajemo, oduzimamo, menjamo, jer upravo ta reakcija, znate, ono kao kad imate na sudu, pa otprilike kad dajete odgovor, pa onda pišete mnogo, pa onda dođe tamo neki sudija, pa pogleda, pa kaže, aj, hvatam te za to. Dakle, naša politika spoljna je jasna. Mi smo odradili sve što se tiče sukoba. Vidite da mnogo i ne govorimo sad o ovom sukobu u Ukrajini. Znači, jasno smo rekli oko suvereniteta i integriteta Ukrajine, što je i Ukrajina isto uradila u vezi naše južne pokrajine. Naravno, sad ne vjerujem ako bi se ona pritisla, a u problemu je sada kakvom jeste, onda bi možda i promenila taj odnos sada što se tiče naše južne pokrajine. Dakle, mi trebamo da nastavimo ovakav stav kako imamo spoljno-politički, upravo je i pokazan. Dakle, 4 države sada za početak, vidjet ćemo, znači, kad se bude, kad državni vrh, da ne govorimo sada o kome se radi i šta se tu dešava, oni će izdaći u javnost i kazati koje su te 4 države, pa onda imamo još 10-ak, pa još posle toga, znači sad ne govorimo, to nisu jedine brojke, jer te države koje će otpriznavati, znači mi moramo da krenemo tim diplomatskim putem, mirnim putem. Znači, da budemo jasni. Oni sve što rade, oni rade i suviše agresivno, a rade nasilno, za razliku od Srbije. Znači, pogledajte koliko incidenata je bilo od vremena Kurtija, kako je on došao. Znači, nije bilo nedelje da nije bilo nekog nasilja. To je sve jasno, ali samo me interesuje i vi zastupate stav, dakle, da ne treba ništa menjati vezano za status Srbije u Savetu Evrope. To je ono što... Naravno, jer vidite, suština je da oni hoće da mi izađemo iz Saveta, što je, znači, veoma negativno pod nas. Oni su, da pomenemo, pokušali šta pre Saveta Evrope? 2 puta su pokušali u Interpolu, je tako? Od 2019. godine pa nisu, pa UNESCO. Znači, mi ćemo sada tu diplomatsku ofanzivu, imamo dosta elemenata, imamo argumenata, imamo činjenica da pokrenemo i na taj način da delujemo na članice Saveta, jer ako one budu uradile to, verujte mi, tu će biti bumerang efekat i doći će do slamanja totalno sistema, znači pravnog, ekonomskog, i tu više neće moći nikoga da ubede u dalje potpisivanje bilo kakvog sporazuma, dogovora i tako dalje. A da pomene, Kurti je od Berlina, znači od Olafa Šolca, kada je bio sada kod njega, znači ovo je sve lepo montirano i jednostavno stavljeno da u ovom periodu se to dešava. Znači, on odlazi u Berlin, vraća se, evo što se dešava danas. Razgovor dijaloga u Briselu, oko čega razgovaramo, oko tablica. Pazite, to je sve paralelno, sinhronizovano, pušteno na taj način. To su pritisci. To su ti diplomatski, ekonomski pritisci gde vi morate da odgovarate i vi morate da budete spremni i za te razgovore i za ovakvu situaciju. Da, to je zanimljivo. Dakle, da su ta dva procesa paralelna. Mi koji pratimo to gledamo. Ja sam teo oko samo Saveta Evrope, samog Saveta Evrope, da vam kažem, vidite, tu su sada više nema ni Rusije, ni Belorusije. I onda neko kaže, ja zato kažem, to dolazi s polja, neko kaže, sad će i Srbija napustiti jer je ljuta. I onda znači praktično ko neće biti, ko ne bi bio Rusija, Belorusija i Srbija, ne bi bila u Savetu Evrope. Ali vidite, ali to je klinička smrt praktično Saveta Evrope, bez obzira na to što uradi Srbija. I ako prime Kosovo, znači oni umjesto jedne Rusije primaju Kosovo. Znate koji je to stepen? Bojan, izvinjam se, bit će domino efekat. Da li će Savet Evrope postojiti u kakvom obliku? Ja o tome govorim. Čemu služi taj Savet Evrope ako njemu nema tako velike sile koja zapravo treba da balansira čitavu evropsku situaciju? Kada ostranite Rusiju, pa vi imate praktično, to vam je NATO. To je Savet NATO, onda ne Saveta ili partnerstvo za mir, ili nazovite to kako hoćete. To onda nije ta institucija. Upravo Savet Evrope i služi za to da se tu, kao parlamentarna skupština pre svega, tamo se neke iznose važna pitanja koja ne postoje drugi forumi na kome može cela Evropa da se okupi. Da li to jeste intencija negde da se Rusija isključi iz svih međunarodnih organizacija po mogućstvu i... Evo, isključili su polako... Ništa to neće smetati, to hoće da vam kažem zapadnim zemljama. Evo, iz ekonomskih tokova polako isključuju Rusiju i mi samo pratimo kako je rublja, Bloomberg je proglasio rublju najstabilnijom, najjačom valutom u svetu. Ona je za 2 meseca je u odnosu na američki dolar porasla za više od 15%. Je ojačala u odnosu na dolar, ne u odnosu na dinar, nego u odnosu na dolar i na evro također. Evro je još gore. Dakle, za 2 meseca uveli su sankcije, a gorivo u Rusiji košta 50 centi, recimo, a recimo u Austriji, u Nemačkoj, u Holandiji to je 2,5 evra ili koliko košta. Koliko košta ulje? Evo što slušam jutro, 4 evra, 6 evra, ulje, jestivo ulje. Dakle, sve cene odoše, to je posljedica što je isključena Rusija iz ekonomskih tokova. Navodno isključena, da sarađuju s njom više nego ikad. Za 50% više para danas daju Rusiji nego pre pola godine za energente. Ta ista Evropska unija koja je... Pritom, sad su počeli da plaćaju u rubljama, čime direktno krše sopstvene sankcije, jer je zabranjeno sarađivati sa ruskim finansijskim institucijama tipa berze, centralne banke, pomagati Rusiji na bilo koji... Oni time što u rubljama kupuju, oni direktno pomažu Rusiji i time apsolutno direktno krše svoje sankcije. I njima je bilo jako neprijatno, nekima od njih, da prekrše sankcije koje su samo 2 meseca ranije sami uveli, ali vidite da oni to čine. A do pravih sankcija još nije došlo. Putin još nikome nije uveo prave sankcije. Tako da, a kada dođu na red ova politička, bezbednostna pitanja u Evropi, ja zaista ne znam kako neko misli da je moguća bezbednost u Evropi na uštrb bezbednosti Rusije. To mi nije jasno. Mislim da je Ukrajina to pokušavala, vidimo do čega je to došlo. Tako da, veoma se opasne stvari dešavaju i zato je apsolutno tačno da mi moramo biti veoma oprezni, veoma suzdržani. Znate, jedno članstvo Prištine, to jeste neugodna stvar. Mi smo odmah govorili, evo, sa ova 4 povučena priznanja i bit će ih još, ali to ne treba da znači da mi treba da uništimo sami sebe zbog toga što oni to zapravo i žele. To je ideja čitavog te provokacije, da mi sami sebe uništimo, da uništimo svoju spoljno-političku poziciju time što ćemo neadekvatno reagovati. Neće to dočekati, sigurno sam. U javnosti se dosta govori, zapravo uglavnom se govori o pritiscima sa Zapada i ti pritisci jesu evidentni, ali šta je sa pritiscima iz Moskve, na primjer? U ovoj situaciji verovatno i njih ima. Evo, dakle, mnogi se, na primjer, pitaju zašto još uvijek nisu počeli razgovori o novom gasnom aranžmanu sa Rusijom. Dakle, kako vi to, šta se čeka, kako vi to vidite? Vidite, pre svega, da samo napomenem, nadovezao bi se na odličnu bojnu konstataciju, a to je, evo, G7, izvijem se, sada saseda po pitanju hrane. Znači, oni sad gledaju šta će, kako će, pazite, nastupa glad. 25% hrane nedostaje u svetu. Nastupa glad. Znači, nema Odese, nema Harkov, nema Luka, haos. A što se tiče gas i svega ostalog i energenata i tog razgovora, to će doći očigledno na, to i više nego jasno, na red. Dakle, tu je sada razgovor između naših predsjednika i sa rukovodstvom Moskve, kako će se to odnositi u budućnosti i kakvi će te ugovori biti, po kojim cenama. Naravno, to je jasno, ali pitanje je šta se čeka do sada. Dakle, ti razgovori je trebalo da krenu mnogo ranije, a još uvijek nisu. Koliko sam informisan, ti razgovori su već krenuli i da oni zapravo traju i samo se zapravo čeka na, ali kažemo, taj određeni datum kada će se sesti i konačno napraviti dogovor. Dakle, o tome je bilo priča, ja mislim, u prethodnom periodu. Ništa tu nije, ali kažemo, zastajalo ili nije se vodilo računa o tome. Upravo je ovakav naša politika spoljna je doprinala tome i kada smo mi zauzeli takav stav, rečeno nam je da pre svega za nas neće biti problema oko energenata. I to je ono što sam ja u prethodnom periodu govorio. Zapad, govorim i na Evropsku uniju i na sve ostale države koje su pogođene sankcijama. Znači imamo sada sankcije i kontrasankcije Rusije. Pazite, znači imamo sankcije i kontrasankcije. Srbija je ta koja ima jedinu poziciju u Evropi koja može da bude najbolji gasovod za zapadnu Evropu i za druge zemlje koje su pogođene sankcijama. Dakle, Rusija sigurno bi mogla da sa Srbijom dogovori nešto što ne bi mogla da govori sa drugim državama Zapada i da kroz Srbiju oni dobijaju taj gas. Jer pazite, odakle će se dobijati te količine gasa? Kako će se ta energetska bezbednost ovakvog nivoa kvaliteta obezbediti bez dobijanja gasa i energenata iz Rusije? Zato je ovako ponašanje određenih članica Evropske unije bilo jasno. Znači, oni jesu sankcije podržali, ali nisu samo na energente, jer znaju ako to budu uradili, njihove države više neće postojati. Njihove privrede će biti uništene. Govori se o tom novom paketu sankcije, još uvijek naravno nije stupio na snagu, protive se neke evropske države. Gospodine Bilbija, kada smo kod uvođenja, evo i vas ću pitati, dakle, ovo, zašto se čeka sa novim aranžmanom, gasnim aranžmanom sa Rusijom i s tim u vezi, odnosno u vezi sa sankcijama, kako tumačite stav jednog dela opozicije u Srbiji da bi trebalo uvesti sankcije ruskom rukovodstvu zapravo, ali ne i ruskom narodu? Dakle, na koji način, kako? Pa, kad kažu rusko rukovodstvo, vratno misli Putinu lično da uvedemo sankciju. Pa da, tom čoveku koji je naložio da se stavi veto na britansku rezoluciju 2015. Pa zar nam to ne liči upravo na osvetu, upravo zbog te 2015. Da na osvetu tih krugova upravo njemu. Da neko progovara kroz usta nekih domaćih aktera i da mu vraćaju za tu 2015. godinu. Neće se to desiti. A šta se čeka sa ovim aranžmanom? Zbog čega? Pa ja mislim da se ne čeka. Mislim da ti razgovori su inicirani još odavno. Oni se vode na nivou tih ekspertskih grupa. Dakle, razmatraju se te opcije. Vidite, ruski ambasador je u intervju u Politici pre nekoliko dana objasnio po kojoj formuli će se gradi ta cena. Dakle, s jedne strane će se uzimati taj tržišni moment koji, dakle, cena je nikad veća danas na evropskom tržištu i pritom ne na ruskom tržištu, nego na zapadnom tržištu u Holandiji. Uglavnom, to je referentna berza gde se uzima. Dakle, nikad veća cena je tamo. Dakle, uzet će se s jedne strane taj element, dakle, po kome Rusija može svima prodaje gas. U Holandiji po toj ceni prodaje i svi kupuju i samo pitaju ili ima još. Vidite da je sad nestašica krenula, 30% gasa za Nemačku manje stiže. A sa druge strane, kako je objasnio ambasador Rusije, će se uzimati ta prijateljska pozicija i prijateljska politika Srbije prema Rusiji, zaista unikalna na evropskom nivou, politika koju Srbija vodi, izdržavajući sve ono što se sručuje na glavu zbog toga što vodi računa o svojim interesima. U ovom trenutku, zaista, hteli to da priznamo ili ne, mora da se poštuje pozicija Srbije, jedina država u Evropi koja nije uvela sankcije Rusiji. Hteli, ne hteli, svi poštuju na zapadu i na istoku. Svako skida kapu i odaje priznanje ovakvoj politici, upravo njene čvrstine, ali i principijelnosti. Jer ovdje nema ničeg neprincipijelnog, za razliku od svih njih, i jednih i drugih, koji često umeju da budu neprincipijelni kada su njihovi interesi u pitanju. Mi prosto nemamo drugog izbora nego da budemo principijelni i da se zaklonimo iza tih čvrstih principa međunarodnog javnog prava, jer oni nas štite. Ali u krajnjoj liniji da mislimo samo o našoj situaciji. Evo naša situacija. Imate berzu u Holandiji, TTF. Tamo je 1000, ne znam koliko je sada, biće 2000, biće i 4, uskoro, dolara za 1000 kubnih metara. I imate sadašnju cenu od $270 ili $250 koja, recimo, se smatra nekom prijateljstvom, koliko ima Belorusija, ona ima čak i nešto manje. I sad, između te dve cene, kako je rekao ruski ambasador, će se pronaći na nekom nivou između, ne mora znači da je to aritmetički na sredini, nego neka vrednost između 1000 i 250 će biti naša. Ta dubina našeg prijateljstva, naravno da se ne meri u dolarima, ali je veoma bitna kada oni pogledaju tamo u Kremlju i kada kažu pa čekajte bre, ova Srbija, pa pogledajte šta im rade zato što neće dovedu. Pa svakako da oni kažu dajte da podržimo to. I to će tako biti. Ja sam čuo neke procene da bi to negde, možda čak naša cena i verovatno bi mogla bude povoljnija recimo nego za Moldaviju. Ja očekujem svakako da bi mogla. Što bi značilo koliko? Pa to varira, pošto se prema toj formuli cena nije svako jutro se nova formira. Ali recimo ona je startovala negde sa $450-500. Ja očekujem i nadam se da je mogla bude povoljnija. O te ne znam sad trenutno koliko oni plaćaju, možda i više, možda i do 600, 550 ili nešto, ali da bi mogla bude značajno niža od te. A to je trenutno od ovih cena koje se plaćaju jedna od najnižih, ako ne i najnižih u Evropi. Jasno, jasno. Ja se izvinjam, imaš jedan detalj o ovome. I Moldavi ne pada na pamet i ne pada da uvodi sankcije Rusiji. Dobro, oni imaju i drugi problem. Mi govorimo o onim brutalnim sankcijama, naravno. Izvolite da Bojan i ja odgovorimo na ovo vaše pitanje zašto se čeka. Pa Srbija je i u situaciji sledećoj. Dakle, mi imamo i našu naftu. Dakle, 20% NIS, a to je Gazprom Njeft, ima eksploataciona prava. Dakle, da podsjetimo gledalce i na ono što je predsjednik rekao, a to je zbog tog procenta, dakle, on očekuje korigovanje cene. Znate kada je rekao cene gasa i goriva idu u rikvec. Dakle, i na to se čeka, zato ne može da se brza. Dakle, mi imamo prava, mi tražimo. Znači, nije ovdje samo sada, kako govorimo, neka ljubav. Ali nisu baš u Gazpromu, bar prema gestikulaciji predsjednika Vučića, bili oduševljeni, ajde da to tako kažem, time što su morali da koriguju cenu. Pa šta da radimo? Znači, mi tražimo svoje prava i naše je pravo da tražimo svoje prava. I to je ono što hoću da kažem. Mislim da do sada nikad nisam stao u odbranu Vučića, što ga postavljaju kao na pedijastal da je mali Rus. Evo, ja ću sad to prvi put javno da kažem, nije tačno. Ajde se setimo ovako. Kakva je bila politika sa Sjedinjenim državama za vreme gospodina Trumpa? Kakva je bila politika tada? Znači, na uzaznom putanjom, izuzetno, dakle, mi... Samo da je poželite tako. Tako je. Dakle, to što se tako naziva i što se mediji koriste, opet ja sad kažem, jednu emisiju bi morali da imamo posebno zato, to su spinovanja, informacioni rat, obavešteni i tako dalje. Dakle, nije tačno. Mi imamo izuzetne odnose sa Sjedinjenim državama i na uzaznom smo putanji, pogotovo od perioda gospodina Trumpa. Dakle, samo da se setimo toga i mi ćemo tako i nastaviti. Dakle, ne može i nema niko pravo da nas naziva malim Rusima i tako dalje. Gledamo svoje nacionalne interese. A kako tumačite izjavu, evo, spomenuo sam u jednom trenutku opoziciju, kako tumačite izjavu bivšeg ministra spoljnih poslova gospodina Gorana Svilanovića, koji kaže da je Srbija trenutno najsnažnija zemlja Zapadnog Balkana, a i s tim u vezi potrebu pojedinih medija da to odmah uz opasku, opet kažem, nekih analitičara, pa čak i nekih analitičara, albanskih analitičara, da tu njegovu izjavu demantuju? Nema tu šta da se zapravo demantuje. Mi vrlo dobro znamo i od samog perioda njegovog, kada je bio ministar spoljnih poslova, da ne govorim u tom pravcu kako je vođeno, i znamo kakva dokumenta su i tada i prosto zagubljena, da ne kažem na taj način. Dakle, nema tu situacije jasna. Srbija jeste ovdje gdje jeste. Vidimo vodeću ulogu. Mi prosto ne možemo da budemo, mi ne možemo izmisliti neku drugu opis naše države trenutno od perioda, vidimo od korone pa nadalje kako smo mi uspjeli da svoju, ali kažemo, vodeću regionalnu stabilnost prikažemo kako sebe, tako i svojim susjedima. Dakle, ja tu ne vidim ništa što mi trebamo da bilo kome šta objašnjamo. I to činjenice govore, ali zašto postoji ta potreba za demantovanjem toga, gospodine Bilbija? Izvinite, situacija kad kažemo treba Vučić nešto da objasni nekom, kome je on šta treba da objašnjava? Ne mora šta da objašnjava, kakvi demanti? Znači, mi vodimo našu jasnu politiku, mi vodimo to sve ovako kako jeste, stabilno je, vodimo brigu o svima, Otvoreni Balkan, sve. Znači, sve smo odradili. Ne, interesovalo je zašto neko u Srbiji ima potrebu da demantuje to da je njegova, dakle, da sopstvena zemlja njegova je lider u regionu. Pa zato što se cijela ta politika njihova upravo svodi na to da smo mi najgori. Kako sad jedno možemo biti najbolji. Dakle, svaki uspeh se osporava, ne vidi se ništa. Šta god da se učini, uvek se predstavlja kao da smo mi najgori u svemu, u slobodi medija, u ne znam čemu. Jako kod nas, mi smo jedina zemlja u Evropi gde možete da imate i medije i sa istoka i sa zapada. Dakle, po toj definiciji, to je definicija, mi morali da budemo proglašeni za najslobodniju zemlju što tiče, recimo, medijskih sloboda. A i to je zanimljivo, izvinjam se samo što vas prekidam, dakle, kako su objavili mediji u novom non-paperu Evropske komisije, stoji upravo ta opaska, dakle, da je Srbija napredovala u oblasti vladavine prava, ali nekako da i dalje zabrinjava sloboda medija, ako se ne varam. Ja upravo to kažem, dakle, da bi trebalo da bude proglašena za najbolju, najslobodniju zemlju, jer kod nas zaista možete sve mišljenja da pročitate i globalno, i sa jednog, i sa druge strane, i sa istoka, i sa zapada, ali i unutrašnje imate zaista toliko suprotstavljene stavove, pa vi ne možete u retko gde imate zaista, u bilo kojoj zemlji, da pročitate jedne i druge. Uvijek se uglavnom samo jedna u Evropi, ta jedna liberalna misao dominira u svim medijima, i vi ako štrčite tu sa strane, vi teško možete da pronađete vaše mesto u glavnim medijima, a kod nas je to apsolutno moguće. I jedni, i drugi, i treći, svi su zastupljeni. Ali to je politička batina. Dakle, batina koja vas bije zbog određenih pritiska koji nemaju veze sa medijima, koji imaju veze upravo s ovim stvarima o kojima govorimo, o tom uzajamnom priznanju Kosova, o raznim drugim stvarima, o sankcijama Rusiji, o pritisku na gospodina Dodika u Bosni. Vidite kako se njemu ne daju, kakva je to demokratija ako čovjek ne može da se kandiduje. Pritom je to neki marginalni političar, najpopularniji političar vjerojatno i u Bosni i Hercegovini. Kada bi se apsolutni brojevi glasova zborili, on bi pobedio vjerojatno na izborima i u Bosni i Hercegovini, kada bi bili neki direktni izbori. A vi takvu čoveka odstranjujete, želite da odstranite iz politike. To mi neodoljivo podsjeća na one ideje koje su bile uoči naših izbora. I ne samo uoči ovih, nego i uoči onih prošlih. Da Aleksandru Vučiću treba zabraniti da učestvuje u kampanji. Zapravo, glavna ideja je da njemu uopšte treba zabraniti učešće na izborima, ali pošto je to bilo malo previše, da ne može u kampanji, da ne može da govori, da mu treba vezati ruke i noge i usta i staviti ga negde da ga niko ne vidi i svi da vode kampanju, svi da pričaju svoje priče, a njega da nema. To su te ideje koje nemaju veze sa demokratijom. E to, na neki način, kad prenesemo sada na ovaj plan međudržavni, to pokušavaju i Srbiji da urade. Da je sve vežu, i ruke, i noge, i usta, i sve, i da je nateraju samo jednu, 3 prsta ili 2 da je ostave, da može da uzme penkalu i da potpiše tu takozvanu nezavisnost. Eto, to žele da uradi. I, nažalost, došli smo u tako vreme da je bezakonje zavladalo, da ne postoje međunarodni principi, ne postoje ništa. Sve je izgubilo smisao. I u toj situaciji moramo budemo veoma strpljivi, kao što je rekao gospodin Milosavljević, nisu sve američke politike iste, mi to veoma dobro znamo, i moguće i u Americi da do određenih promjena dođe. Evo sad imaju u novembru svoje međuizbore. Tu svakako može se očekuju neka značajna pomeranja. Ajde da ja ne budem, sada ja ne prognoziram, ali može se i o tome govoriti. Razne druge vidimo i u Evropskoj uniji. Imamo zaista dobre i čvrste prijatelje ako možemo govorimo o prijateljstvu, a možemo, i među državama, to je pre svega Mađarska i neke druge koje ne rade protiv naših interesa. Tako da moramo biti zaista istrajni u ome što smo započeli i sa dubokim uverenjem i svešću da ono što mi radimo ispravno i od toga ne treba da odustajemo. I onda kada kažu, sad se vraćam na ono što ste pitali, ma nije Srbija nikakav lider, oni time poručuju da sve što vi radite nije ispravno, a upravo je obrnuto. Ono što mi radimo ispravno i u skladu i sa međunarodnim zakonima i sa međunarodnom pravdom. Ali, i ono što je najglavnije, imamo i taj jedan moralni stav koji su svi izgubili, jednu moralnu kičmu koja nam kaže da onima koji nam čine dobro, koji su nam pomagali u Savetu bezbednosti, koji nam evo i sad i oko gasa, i oko svega, oko Kosova i Metohije, sprečili žig genocida, vi ne možete njima tako, bez ikakvog razloga, ništa nam nisu loše uradili, da im uvedete najbrutalnije sankcije zato što vas oni koji vam oduzimaju teritorijalni integritet, koji vas kažnjavaju na različite načine već 20 godina zato što vam oni to zahtevaju. To prosto nije u skladu i nije u duhu srpskog naroda i mislim da i naš državni vrh to odlično razume i da nećemo odstupiti od takve politike, jer takva politika ne bi imala nikakvu podršku u ovom narodu. I u tome je zapravo suština. Da li je, još minut samo vremena imamo, gospodine Milosavljeviću, da li je zapravo jedina ispravna politika ovo što se već danima, nedeljama govori, politika ona koja je najbitnija za našu zemlju, dakle isključivo za našu zemlju i za naš interes. Bez obzira na sve moralne ili bilo kakve druge obaveze koje bismo mi u nekom trenutku prema bilo kome imali. A kako bi mi politiku drugo mogli da vodimo? Cena naše države i našeg naroda ne postoji. Nema te sile koja će da natera odgovorno političar, odgovorno rukovodstvo državno, da uradi nešto protiv interesa svoje države i naroda. Bar je ovde jasno kakva je politika vođena sada i svi nas koji učestvujemo u ovom medijskom delu, gde smo vrlo jasno rekli i zato i dajemo svoju doprinost na zaštiti interesa državnih i našeg naroda. Dakle, sve ovo što ste rekli, bit ću veoma kratak, i medijske slobode. Ja samo mogu kazati, a gde je potpuna medijska sloboda u svetu? A ko to kaže da nema medijskih sloboda ovde? Koje su to institucije? Sve su to, kao što je moj kolega Bojan lepo objasnio, političke batine za one manje, za one koje smatraju da moraju da trpe i sve ostalo. A mi smo trpili dosta. Dakle, mi smo ovde pokazali jasno da smo faktor stabilnosti, pa da nije nas, šta bi se desilo ovde? Kako bi se ponašali? Time ćemo da završimo. Hvala vam, gospodo, što ste odvojili vreme i bili gosti u emisiji. Faktor stabilnosti, to je ključno naglasiti. Srbija će ostati, ma šta se dešavalo, faktor stabilnosti na Zapadnom Balkanu. Hvala vam još jednom što ste bili gosti. Hvala vama na pozivu. Gledali ste Fokus, ostanite dalje uz našu televiziju. Želim vam prijatan ostatak dana i prijatan vikend.